Ta moja odluka je, s obzirom da smo učesnici od početka prvog svetskog prvenstva koje je bilo 2011. godine u Vilidinu, svih ovih godina učestvovali na sajmu, smatramo da je neko vreme da se povučemo i možda ostavimo prazan prostor mlađim i nekim novim generacijama koje bi trebalo da se dokazuju. U svakom slučaju, ja ću tu biti prisutan i dalje davati podršku sajmu, s obzirom da sam zahvaljujući sajmu uspeo da, znači, proširim svoj biznis. Tako da na neki način sam se fizički povukao, neću biti prisutan, u svakom slučaju podržavam tu organizaciju i sigurno je da sajam krije najbolju kus peglane. Mi smo do sada osvajali, nekoliko puta smo bili drugi, treći i još uvijek nismo uspeli da napravimo možda najbolju kobasicu. Tako da je poruka i svim kupcima, ako hoće dobru kobasicu da kupe Bojemsku, ali ako žele najbolju kobasicu onda moraju da dođu na sajam peglane kobasice u Pirotu i da probaju sve te kobasice i onda da odrede po svom ukusu koji je najbolji ukus. Neka moja ideja gde mogu isto takođe da dam podršku sajmu peglane kobasice. Ja sam još 2019. godine, kada sam donirao 200.000 dinara opremi dečijem dispanzeru, pričao da bi trebalo malo da se okrenemo od društvene odgovornosti i neki deo novca da doniramo u humanitarne akcije. I prošle godine sam probao da dam neku preporuku organizatorima sajma da deo novca od prodaje peglane kobasice mi doniramo. Na moju inicijativu i udruženje Mame Pirućanki su bile prisutne, humanitarnu akciju na sajmu peglane kobasice su provele, tako da mislim da i zamenik gradonačelnika Miloš Čolić upoznao sa tom mojom idejom. Mislim da je njima bilo teško da opet nekako nametnu proizvođačima da daju, što mislim da si ja saglasan sa njima, sa njihovom odlukom, tako da prošle godine nije bilo previše zainteresovanosti, ali evo moje preporuka, ako bi oni hteli možda i ove godine da svako od proizvođača donira primer 2 kg peglane kobasice u humanitarne svrhe na nekom bazaru gde bi humanitarna organizacija prodavala te proizvode, ja sam spreman da dam onoliko kilograma koliko Bojem puni godina. Tako da na neki način možda se nađe Bojemska potkovica na tom sajmu, ali opet to zavisi od organizatora, da li prihvataju tu moju ideju, ali kažem, moramo biti humani, teška su vremena na neki način da promovišemo i te humanitarne aktivnosti.